Wow, dobro veče! Idemo uživo i ovog utorka. Vrlo šarena ekipa, pokrićemo sve moguće teme. Ja ću ovako, vjerojatno ste vidjeli najavu za emisiju, ako niste, vaš gubitak. Ali večeras u studiju smo, ići ćemo dame prvo predstavljamo. Vendi! Vendi, pa gdje ti idemo? Šalice, izvinjavam se. Kako budemo videli na štukama... Dobro, dobro. Upadni. Vendi, tvrdi, moj izabrani predstavnik za Eurosong, pričat ćemo o tome malo kasnije. Ovo je Vendi mini vici. Tako, tako je, da. Vendi mini vicima. Tako je, mini, ovi, da. Vendi mini Miki. Martina Vrbos, digla se velika prka. Kako Hrvatica da nastupa, predstavlja Srbiju, kako ovo, kako ono. Neka večera zabit će da bude Srbos. Martina Srbos. Srbos, ajmo sad. Neće ona kući večeras. Ona živi ovde. Ja živimo, čekaj. Objasniće se. Jedan divan par, voditeljski par sa Red TV-a, muzičari, zabavljači i svašta još, Milica i Bora. Dobro, se svima. Od skoro vlasnici Malog Majmuna. Pa, to stvarno, tako je. Vlasnici Malog Majmuna. Tako je. Abu se zove. Abu, da. Abu. Pa vlasnici, može se reći prije roditelji. Znači šta je naša beba sad? Više neće nam Milica nego na mene. Više povuku je na Milica. Meni je neko nudio na WhatsApp baja majmuna. Majki, ne znam ko je. 4000 eura, kaže sve ime. Majke mi, bez zabavljanci. Majmun, 4000 eura. Majmun, pravi majmun. Pa ide i do 10, 20. To je neki faš. 4000 faš. Ceo komadu, mislim, slika je tako da je u komadu. To je ono kao fora, bila kupiš pomeranca, uvale ti špica. Pa šta bi sad bilo umjesto majmuna? Naručiš majmuna, šta ti uvale? Gorilo, dobiš gorilo. Poraste, lenjivac. Lenjivac, lenjivac je gotio. Sa moje leve strane, Desingerica. Najjača firmetina. Najjača firmetina. Sila nebesa. Ali onoj osoba koja je meni večeras bitnija od Desingerice je njegova lepša polovina supruga Nevena. Nevena Desingerica. Jer šta je ova žena istrpela zarad ljubavi? Jest. To je za film. Majmuna. To je za film. I čovjek koga ja mnogo volim, čovjek koji unosi svetski duh i šarm ovde pop kulture, a i šire, Đorđi. Potencijalni predstavnik za pesmu Eurovizija, voditelj jednog show programa za mlade. Za mlade majmune. Pa nije za majmune tamo, okej. Đorđe, kakav si mi, si dobar? Super sam, hvala brate što si me pozvao u goste, brate, drago mi je da budem ovde opet sa vama. Meni je drago. A ovde je Avengers i ekipa. Avengersi smo večeras. Ludilo je, ludilo. Ja sam istripao da se Nevena šišala, ba je malo preka toga. U ćošku tamo. Imate coverđe i to. Da, ba. Okej, pričat ćemo o svemu i svačemu, vidjet ćete premijer o neke stvari, čuti neke pesme. Nevena, prvo pitanje, sad čekaj, Nevena, kako je biti Desingericina žena? Iskreno da kažem... Dinamično. Jezivo. Ali ja sam navikla posle 11 godina. Koliko ste zajedno? 11 godina. 11 godina? Da. Gospodje, ja se ova sećam. Gospodje, nemoj sreće Štef. Znači, vi ste se upoznali... Ali uzbudljivo je, svaki dan je drugačije, moram da priznam. Da, vi ste se upoznali kad on još nije bio popularan. Da. Ovo je malo. Kad je bio mali. Da, i nije imao zub, imao je polomljenu nogu. Polomljenu nogu, nije imao zub. Pa šta ti se svidelo, izvedi, molim te? Pa, iskrenost. Duša. Sportski duh. Iskrenost. Svidela ti se iskrenost i duša? Okej. Kako sad ti podnosiš ove njegove nastupe, slavu, ova ludila? Pa sada super, iskreno, ali na početku baš teško. Ali sada je već bolje. Bolje. Reci mi samo, je li on ljubomoran? Jesi ko je ljubomorniji od vas dvoje? Ona. Ne smam da kao... Molim? Sve? Pa ona, ba, ja nisam dobro igri. Ja nemam... Gospodje, ajte ga gledajte, zljubite se. Slušaj, ja nemam, kako se kaže, ono... Ne daje mi ona povoda da bi ja bio ljubomoran, kapiraš? Ali ti daješ to je povoda? Ja ne mogu da budem ljubomoran neki lik, kapiraš ba? Znaš, ja ne da mi ona povoda, a ja... A ti daješ? Ne, ja ne dajem povoda ba, nego mi je takav posao. Da budem ljubomorna. Da ona bude. U redu. Jasno, bar. Tvoj posao je da bude ljubomorna. Da, u sklopisu mog posla je... Da ja budem ljubomorna. Ljubomorna žena.
Znači, to ti je u opisu posla. Jednako ne, takav ljubomorna žena, da. Dobro, sad ćemo vidjeti, prema što krenem dalje da pričam, Martina, evo, hoće da predstavlja Srbiju na Eurosongu, stvari se ovde mešaju, menjaju, a De Singerica se ovom muzikom preobraća decu širom regiona. Evo, na primjer, iz hrvatskog vrtića, jel? Ne znam, nemam pojma. Jedan snima kako deca lepo, tačno pevaju jednu emotivnu pesmu sa dubokom bukom. Glazbenu numeru. Glazbenu numeru. Izvedbu numeru. Panika, panika, zelozio sam kao vladeće, bilo šta ih odsvijeli. Panika, panika, na kjupa su na dupani, ima na najma. Bajo, to je to. Znaš kako, ne treba suditi djecu. Djeca najbolje prepoznaju dobrog čovjeka, tako da vjerovatno nešto ima u tome. Biće to nekad gas. Tako da, znaš kako, klinci danas slušaju dobre ljude. Tako da, Dragomire, ti se vjerovatno jako drag. Čim te djeca vole? Da, a ne znam da li na vi ili na ti. A, kako ti god kažeš? Na ti, baj. Može nam. Kako Bajo na vi? Kako Bajo na vi? Lagano, Bajo vi. Bajo na ti. Sad mi pobeglo mi sad misa. Dobro, nema veze. Vratit ćemo se na to. Vendi, ja tvrdim da ti večeras ćeš izvesti premijerno. Tako je, da. Veliki hit. Tako je. Ovo je remiks zapravo velikog hita. Ali, s obzirom da, moram sad napravim jednu malu uvertiru, s obzirom da je Mimi Mercedes, s kojom sam se upoznala posredstvom naše velike opet prijateljice, Kristine, bila moj veliki navijač, jer ipak je ona mlađa, dogovorili smo se na njen poziv da uradimo neku pesmu. Ona imala jednu želju, međutim, ta pesma se nikako nije energetski sklopila, jer ja volim sve u fullu. Znači, mora da bude da pršti, da bude, ako ćemo nešto da, tako je, ne smemo nikako da uspavamo publiku, što bi se rekao. Da se gasira priča. Tako je. E, onda smo došli do zaključka, kad sam mi rekla, pa Tiki, za trčanje samo to ili ništa, znači tu, ona je samo podigla ovako obe ruke, kao Mojsije, i rekla je, patike za trčanje uzim. Voli samo patike za trčanje. Ali moram još da naglasim da je ovakva zaista fantastična, fantastičan proizvod. Ovo je sad novo sve, prosto novo upakovano. Tako kako jeste, zahvaljujući i Raletu Ratkoviću, tako da je on udahnuo taj drugi deo života. Ja da čekam da čujem, pa ćemo komentarišemo. Treće izdanje knjige je tu. Ja sam spremio razne ljudi večera za vas. Igrice, situacije, to pa ćemo vidjeti kako se ko snađe. Martina, ajde sad malo da na početku razjasnimo pre prve rubrike, sad će ti ja na teško pitanje, da se spremimo. Šta je, oko čega je izbila frka i šta je zapravo poenta svega? Moraš mi točno reći o kojoj frci pričaš. To što su u Hrvatskoj tebe napali što ćeš da nastupaš za Srbiju na Eurosongu, a ti imaš srpski pasoš. Tako je, mislim, ljudi trebaju znati ne samo ja, da ja sam javna, kao javna ličnost, pa ljudi koji žive 10 godina u Srbiji, kao što živim ja, imaju svako pravo da dobiju papire. Tako da ja idem predstavljati, nadam se, Srbiju u Malme sa srpskim pasošem. To da rješimo ono tehnički kako treba. Znači sve je okej regularno. Sad, da li je to neka malicioznost ljudi, pa je tu neki drugi dublji problem? Vjerujem da nije, zato što moram reći da Srbija kao takva je jedna od najpitkijih evropskih zemalja. Ja sam dosta putovala. Ja se zaista ne osjećam kao građanin drugog i trećeg reda, nego prvog čim sam dobila priliku da idem potencijalno u Malme. Viš kako smo mi otvorena zemlja, sve može, vrati je to. A proći, pričat ćemo o tome. Je li isti, izvini, reći. Ne, kaži, slušam. Je li isti da si ti stvarno pevala u striptease klubu i malo se možda iskidala? Možda malo. Malo se iskidala. Ja sam pjevala u Skorsu kad sam živjela u Njujorku, ćemo Lady Gaga. I to je bilo ovako, to je specifično. Kad kažu, ja sam čitala naslove, skidala se, radila je u Skorsu. Skors je kao, recimo, kod nas jedan dobar kabaret klub. I tu ti je ono old money New Yorka, znaš, tu je bio Russell Crowe, tu su bili gradonačelnici. To je bila neka ekipa koja je dolazila gledati žene koje se skidaju. Ja nisam imala tad neki potencijal da baš budem gola, ali... Si bila u Brusu. Molim? Bila si u Bruce Halteru ili ne? Ne, samo imala nalepnice. Ne, imala sam ovako haljinu, kao ovo, pa samo kao malo sam se vidjela cike i radila sam ovo. Sada ću ti pokazati šta radi žene u...
Šta ćeš mi pokazati? Sada ćeš da vidiš što rade. Okay. Molim vas. Ajde, pa idi ga. Sada će haljina da se... Dobro, idemo u klub u Njujorku. Gledaj, Dragovi, gledaj. Dema sisa. To moraš. Ljudi u Njujorku i ljudi u tako negdje van ovih granica najčešće aplaudiraju dobroj muzici. Ja sam prozvana u Njujorku 2009. Bjerkinja sa crnačkim glasom. Crnačkim glasom. I onda ljudi razmišljaju da je to neki seks, da je to neko skidanje, a to je... If I could have said goodbye, I would cry if I wanted to, maybe even cry for you. If I knew it could be the last time, I would broke my heart in two, trying to save the part of you. Don't wanna feel another touch, don't wanna start another fire, kompletan nastup. Da. Hop, hop. Ja sam vreo čekam kad će se skinem. Ne, ali vidi, nema pota. Ej, alo, žena ti daje znak. Pa dobro, pa je ovo. Nebe na aparati. Ne, šta je, da, žena pregurala to. Boro, Milice, je li istina da je zakazana svadba za maj? Pa, Milice, neka kaže. Milice, jeste konačno, posle silnih problema, turbulencija, svega i svačega, je li to to? Ne, šalim se. Mislim, nije to s problemima, to će uvek biti. Mislim, ne znam kome je sve bajo, što bi rekao, krasno. Pa isti problemi, kao, znači, mora da razume posao. Mora da razume posao. Da. Takav nam je posao. To je posao. Jel te pravi ljubomori, Milice? Ne, ne pravi me ljubomornim uopšte, ne. Ne, bre, pa kad sam me pravi nekog ljubomornim? Ne, ne, to dobro. Ne, zakazana je svadba, šalim na stranu, bit će sve to kako treba, daće Boga, sad... Da, to će biti, eto, moram kažem, Ognjene, mislim, ono, pripremamo se, ono, detaljno, gledamo, bit će tu dosta estrade, dosta kolega naših, gledaj, vodit ćemo računa, Milica je zadužena za dekoraciju, za organizaciju, neke stvari, ja sam za muziku, tako će to biti... Evo ga, mi smo tamo. Ja mogu prvi ples, na primjer, evo. Evo, prvi ples? Ja mogu zadnji ples. Blok za mlađe i kraj. Đorđica, strance, vedi na vrhuću, da bude. Ne, moram ti kažu, gledamo ako skok ekipe, imamo ovde, znamo, Vendi i... Ja smo napravili najveći haos, to se već prepričao i danas danju. Jahala si Bor. Jahala mi je muža budući. Sve to šo u biznesu. Ona je kraljica, da kažemo, Vašara, to ne postoji, Vendi se time ponosi i mora kažem, to je mnogo težak posao. Evo ga trenutno od momaka koji je, od Singirica, koji je dečko kralj klubova i šova koji vam pravi performansa i nama je čast, bila što je on prvi put gostovo kod nas u novitarnjem programu. Jeste, to je istina. Baš. To mora ti pričati, to je znači bio kaos. Meni je također bila čast. Milica se tačno kirala, posle ga je... Milica je bila tad u fazonu, ono, kukuruz, brate, ono, ovaj, lik ja stojim, Bora je bio ga ono, ali ovo mi je bilo dušno. Pa dobro, mi smo taj sličan neki gas, mi smo se odmah razumeli, nego sve mora bude normalno, jer smo vodili emisiju. I naravno, ovaj... Je vam teško da vodite jutarnji na redu zajedno? Ko nije gledao slučajno Red TV-u? Zavisi, pošto je jutarnji, onda kažu kako ti jutro počne, tako ti bude ceo dan. I ja ako ustanem na levu ili on ako ustane na levu, onda bude težak. Ali nam je super, stvarno. Ali dopunjujemo se, on je za neke stvari tata, ja sam za neke stvari mama. Ja, ali kad vi ustajete, to je jako zanimljivo. Pa nekad u pet, nekad u šest. Ona u pet, šest, ja u petnaest do sedem. Tako da meni... Znaš, ono, ja sam, inače, pre nego što smo počeli jutarnji program, moram to da ispričam, ja sam čitala jednu knjigu, Budni u pet i vaš je čitav svet, i onda se reka, Bori, jao, wow, ovo moramo sada da počnemo da praktikujemo, i nije prošao par dana, i dobijemo, dajte tu ponudu za jutarnji program, i kaže, Bora, eto ti sad Budni u pet i tvoje čitav svet, i sad ustaj... Pazi šta izjavljuješ. Sad će Tijana za teško pitanje, Đorđi,
teže biti voditelj ili izvođač, artist, što bi rekli mladi? Pa teže biti ono što, u čemu nisi bolji, brat. A u čemu si bolji? Pa i mislim da sam bolji ipak u pravljenju muzike, ali ovo voditeljstvo mi je super. Pa nema, ja sam disleksičan čovjek, ja ne znam da čitam, tako da se oslanjam na 90% improvizacije. Stvarno ne znaš da čitaš, ono je disleksičan. Ne mogu da, ne mogu pod naponom, brate, da ga skapiram sam sebi. Ne mogu uopšte ništa da pročitam, znači vidim hieroglife, znači kao kineski da ti je pokazan. Ubrate. Da, to je pod naponom. Čitam ovako privatno, volim knjige, obrazujem se. Čitam, ako završio sam osnovu. Čitam njegove tekstove. Njegove tekstove. Pre nego što krenemo teško, pitanje samo kratko. Pesma Skakavac. Da, da. Sad se. Možda mi objasniš o čemu se tačno radi u pesmi Skakavac? Po jednom ljubavnom zanosu, dve, jednog muške i ženske osobe. Kapiraš, kao dva skakavčića, mala baja koja se tu malo vole, malo ne vole, razumeš? Možda je samo da mi strofu kažeš. Kako? Strofu, kako počinje pesma? A kako počinje? Nije bitno kako počinje. Tekst mi daje. Jer ne znam, pevali smo malo pre za TikTok, brate. Da, ali pevali smo, Bajo, ono već, kad oni uđu, već ono, Bajo, neka sredina ljubavi. Kapiraš, kao ti si moja zvezda. Moje sve što imam. Moja rana, moj bol, leđa dok se cimam. Moje pače, moje mače, moj šatom dim. Da, on se cima, Bajo, ono šije, razumeš, ono rizikuje. Ono, moje pače, moje mače, moje šato dima, kapiraš? Apsolutno kapiraš. A zato što sam dva narkomana, kapiraš, ono, duvaju i sve živo rade, razumeš? Pa taj lik i riba, kao. Su narkomana. Pa, recimo, pesmi, to si kaže, kao neki od ovog Leonardo DiCaprio film, brate. Je Leonardo? Je. Da. Ne, Titanic, ta Titanic mislim. Kako se zove? Titanic. Pa iz koji film je bit? Ne, Leonardo. Narodi kao. Ne, nego znam da imamo ovaj što crta, ba je zato da. Wolf of Wall Street. Ima i Leonardo Ninja Kornjača. Da. Pa neko od njih, pa rotko zna. Znaš, i on dođe, i on je ono i drogiraš, i mafijaš, i sve. I na kraju nešto. U Titanicu nije drogiraš, to prečeš. Ne, Titanic nije. A nisi ti videla? Wolf of Wall Street. Pa on je rekao, ne, nego u Titanicu. Ko je otišao na kruze, hoćeš da mi kažeš, Bajo, u Titanicu da se nisu šibali tamo negdje, jesi ti normalan? Na Titaniku se šibali. Da, Bajo, šibali, sigurno. Pa možda po guzi. Tako da, ovo je jedna pesma metaforički kao... Šibali su ih talasima. Šta? Sudarili se u 300 metara. Ovo je jedna pesma metaforički kao neki film da gledaš dobar između ono ljubavni romansa, ali se, ne znam kako se završava se ono do jaja. Ne sjećaš se kako ide. Tako da je... Na dnu, bre. Odlično je bilo. Ovo je kao Radić, ovo je kao Radić Osić da je objašnjavao. Ne, ovo je fenomenalno. Okej, idemo teško pitanje. Ajmo, svi. Tako je. Dobroveči od mene. Vendi, jel možemo od vas da krenemo? Naravno. Dobro. Navedi te ili navedi dve najveće sotone, figurativno rečeno, sa naše estrade. Šta mislim? Sotone. Figurativno rečeno. U svakom slučaju... Ima ih. Pa, mislim, što znači za sotona. Sotona je drugi naziv i za kukavicu. Evo sad da ti ja postavim pitanje šta znači sivi sokol iz Vraninog gnezda. Šta pričaš ti, ženo? Ako ne umeš da odgovoriš, nemoj da postaviš glupa pitanja. Postavila sam ti pitanje. Šta znači sivi sokol iz Vraninog gnezda? To važi za Desingiricu koju sam stavio glavu na papir. Ja bi ti ne iznabadala, Bajo. Ne, ja toliko, vidi ovo, ja toliko volim Vendi da sam celo društvo nagovorila da idemo na nastup. Tako da, apsolutno. I dođeš sutra, najavit ću gde. Šta je sokolo i gnezdo? Kako to? Šta je? Šta znači, evo, ti si završio srednju školu. Ja sam završio ono višu... Šta znači sivi sokole iz Vraninog gnezda? Sivi sokole... Ja mislim da je to metafora. Znači, to je, znači, ono, sivi soko je ušao u Vraninog gnezdo. Kao deste. Demu nije mesto. Kao deste, šta ima. Ne pripadno. Nije sivi soko cava, Bajo, razumeš? Nego je došao u Vraninog gnezdo. Nije sivi soko cava. Nije sivi soko cava. Nego je došao u Vraninog gnezdo i kaže, deste Vrane. Došao sivi soko. Ne, to znači kukavica. Kukavica. Nego je sivi soko, ali u Vraninom gnezdo. Tako je, tako je. Nije dede, što nije u sokolovom gnezdo. Tako je. Zašto nije cava? E, hoću da ti kažem da su to kukavice, a kukavice su obično one koje koriste pa neke poluge moći, državne poluge moći, to je tako još iz titoističkog vremena, pa su pustile dubok korena, neke su malo plići iz nekog drugog vremena, tako da to je kukavički pristup tamo gde se traži fajt, gde čovjek mora da pokaže svu svoju snagu,
koristi se nešto što je to kukavički. Hvala. Ko je Sotona? Kukavice. Da, ima ih puno. Ima ih puno. Ali jer to trebalo kao sa strade ko je Sotona. A znam, ja se li... Ne, od avijatiča. Nećemo ih tako. Ko je? Ko je? Te baš zanima. Oni što te vozi. Znaš kako me zanima ona što kaže? Da, da, čućiš. Čekajte, ekipa, budi stresija. Budi stresija, idemo dalje. Znači ide za laufanje. Ajde, Dragomir, tebe ću. Budi dobra, Tijana. Biću. Majko, mila. Samo zato što si s mojim mužem igrao asocijacije. Zato smo najbolji, ba. To ne, evo ga pričamo o tome ošto. Nikada najbolji. Svi su napustili igru. Pa ko zna, zna, ko ne zna dva. Koliko najviše novca si zaradio od jednog nastupa? Sve zanima. Ne, onako željno za životom nekim. Kako si ovo lepo. Da. Nije još počeo da zarađuje. Ne, ozbiljno, ozbiljno. Nisam još počeo zarađuje. Ne, ne, zarađuje ili troši, ili se tek vraća kredit od što je uložen? Vraća se kredit. Da, ne, ja bih obeda, bavio si ti normalno. Gledaj telefon, liče, gde mi telefon? Pogledao. Ne, bez zezanja, ba. Gospodjo, znam da je sad... Pa nije ni moj ništa bolje. Vidiš, ba, vio. Kuda, to iPhone? Pokaži mi. Pa iPhone, zadnji model, brate moj. Od moje mame. Zadnji model. Ali nema, nema, znaš, nisam ja baš nešto, ono, ja sam ti, ono, da. Vidiš, brate, vidiš, nema ni za čarak. Jasno. Evo gaz. Ništa, udelite neki dinar, pokrenut ćemo ono, telefonska uključenja da se skupi novac. Da, u crnu kesu i posle 12 ispod mosta i pokleni za rođendan. Sam je bio rođendan, Tijana nisi čestitala i ti nisi čestitao. Kad ti je bio rođendan? E, ne mogu vas, Vodolije, mnogo ste mi naporni. I ko ima viška nekih poklona, nek donese. Kaže Đorđe da skineš tu čarapu, ti ušije. Da, uši ću ti ja i daću ti svoje. Zaborio sam da ti dam. Šta ti imaš da dogama? Šta je ovo? Čekaj, ti imaš čarapu? Ja sam, pa prvi put sam došao kod tebe u emisiju u ovim čarapu. Isto se ovako čudo. Ali vidi, ovo čarapa ide, liče sve do ruku, baja, pogledaj ovo. A to je celo deo. Ovo ispod ima deliko, druže. Ovo je čara poruka, baja. To je handmade, hand job, brat. Molim te, pozajmimo te čarape za jedan nas. Ne, mori, veri mi, brate, malo da te preobrazi. Idemo dalje, čekaj, pitanja, ajmo. Podeli sa nama Dragomirovo najveće pijanstvo. Imam fotografiju. Imam fotografiju. Imam fotografiju, režija, fotografija. Nemoj da me remiš, Maju. Ne, ne, sad ću svi da video. Režija, fotografija, molim. Nemojte, molim vas. Iz garaže ima jedan automobil i neki čovek leži. A to nije najgore. Ovo si ti, jesi ovo ti? Ovo je čunj. Ne sjeća se. Iskreno mi, reći jesi ovo ti. Može biti, a i nema. Sva sreća da tome nisam prisustvovala. A šta se, ti nisi prisustvovala? Ne, hvala Bogu. Ovo je bilo u Mostaru. Ali sam bila na telefonu s njegovim bivšim prijateljem, tako da znam otprilike. Ležeći desingarijajac. Ajde, ispričaj ti malo što se desi. Malo sam se zalaufao, ba je više nešto treba i... Ne ide ti. Pa ne ide, ba je ne. I onda ja kad sam ga zvala, naravno, javio se njegov bivši prijatelj i pravdao se. Da, on je bio cao, on se plašio mene uvek, znaš. I onda kad se ja otkinem, lupam, on me doveze kući i ostanem u kolima dole do 12. I on je kao, pa znaš, Nevena, a Nevena mu je ono. Rekao, pređena stvar, reci mi što se dešava. A ti nisi stigo ni do kola, ti nisi vozio pijenje. Šta je ona zanima, Đorđe, jer si joj izašao iz kola i pao ili došao do kola pa pao? I nije ušao. Nije stigo do kola. To ti kod DiCaprio, brate. Došao do kola, zaspao, brate, na putu i to je to. Ne vozi se pijenje, tako, brate. Ne vozi se pijenje, da. Koliko puta je samo spavao u kolima, ja uzmem, izađem iz auta, lepo zaključim auto. Ostavim vodu, uredno pokrijem. Ti ga baš toliko voliš. Pa da. Znaš što mi najgore, kad se probudim u kolima, Bajo, i ovako me ubode onaj kopčanik, Bajo, za onaj pojas. I ovako, ja vidim nešto me šije u bubreg, rekao da mi neko nije izvadio bubreg sinoć. Uveći vremenu. Ono, Bajo, ovaj kopčanik, ja ono, silueta, Bajo, znaš. Ali gore ti je kad dođeš kući. Da, gore mi kad dođem kući. I sinoć mi je bilo najgore, iskreno. Okej, hvala. Idemo pitanje za Đorđija, molim te. Dobro, šalim se. Najjadnija stvar koju si uradio kako bi osvojio ili otkačio neku devojku? Najjadnija stvar. Možda otkačio.